A sad bi javno da se zahvalim i Dušanu na fenomenalnoj saradnji ove dve godine, koliko smo zajedno i kao sportski direktor, kad je bio još dve godine, znači u svakom trenutku obezbedio je sve što je trebalo za uslove i za uspeh ove ekipe, da kažem. Mi smo, kažem, videlo da ćemo biti dobri još tamo avgusta meseca kad smo napravili ovakav roster, pre svega po igračima i ljudskim kvalitetima i igračkim sposobnostima, da kažem. Svi ti momci su fenomenalni, to se prenelo i na teren i na stručni štab, da kažem, i na upravu i na publiku i na ceo grada, da kažem, da smo se dogovorili da uvijek kad bude teško i kad bude dobro, budemo svi zajedno, znači to smo izdržali. Na kraju, da kažem, malo srećnih okolnosti, ja bi ipak rekao da ako je to treće mesto vodilo u viši rang, da smo mi to treće mesto zaslužili, da smo mi možda zaslužili drugo mesto, ali nećemo sad o tome. Znači, bitno je da smo mi imali dobre uslove za rad, da smo mogli da sprovedemo naš plan i program, znači stručnog štaba, da su to igrači izneli, da smo imali podršku svih i da smo na kraju uspeli. Šta još karakteristično, osim tog osmeha, to je uspostavljena, ja bih rekao, ljubav. Ljubav u onom najčistijem smislu između vas, gledalaca. Mi smo nekako pripadali vama i vi nama, tako da je i to na jedan način dalo. Momci su ginuli, lepo si rekao, pravljena je selekcija da budu prvo dobri ljudi, da su korektni u ponašanju. Onaj ko nije mogao, sam je sebe istisnuo. Tako da vi ste nas, da tako kažem, kupili pod navodnicama time. I kako ste se ponašali i kako ste igrali. Dakle, taj fluid i taj još jedan segment gledaoci je takođe bio veoma bitan u svemu. Najpre parket, a potom kontakt tribine parketa. Tako, mi smo živjeli kao jedna velika porodica, da kažem. Znači, to se, ta porodična veza i ta porodična ljubav se prenala na publiku. Uzeli smo ih kao deo porodice naše. Sigurno da nije... Svi u hali smo nekako bili porodica, što je jako bitno. Sigurno da nije bila ta publika na domaćem terenu, pa da kažem i na gostujućem terenu, imali smo mnogo puta više gledoca nego domaći naši studenti su dolazili u svakom gradu gde su mogli da nas vide. Upravo je bilo uvek sa nama, da kažem. Prenelo se to sve zajedno i stvarno smo živjeli isti san, sanjali isti san i doživjeli isti san, da kažem, da uđemo u prvu ligu svi zajedno.